Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobro nam došli. Mi smo juče pričali o vama. Dobar, saznali smo da ste odličan fudbaler, možda najbolji u vladi. Da li je to istina? To je jako teško. Stanac Alkaras je rekao da na tim rekreativnim skupovima ti si najbolji fudbaler, da možeš da igraš. Mada i ministar Đorđević je, kaže, blizu vas. Ministar Đorđević, mada je on samo, mada on igra na snagu, kaže. Možda čovjek trči, potko zna, možda igra ga tuza. Ne znam, ja gospodina Karasija sam video par puta, ne znam šta bih rekao. Nije teška, nije velika konkurencija. Dobro, ali predsjednik Vučić ti je rekao, ako slomiš nogu, odmah ćeš da letiš iz vlade. Pa to sam... Čekaj, ti si aktivan fudbaler. Pa igram ja u Slogi iz Zasavice, a pretpostavljam da ti to znaš, pošto tamo često dođeš u taj kraj. To je jedna predzadnja liga, opštinska liga, prvi razred, pošto ima i drugi, ima još i gori od nas. Ne, kada si rekao da možda igraš u Srpskoj ligi, da uz malo priprema možeš i u prvoj ligi. Moram ja njemu dati moje naočare, nije on to dobro gleda. Nešto tu nešto klapa. Čekaj, ti nisi takav futbaler. Ma, Zeni blizu, ja to igram onako iz... Da lečim stres. Dobro, to je najbolji način da se... Osobanje stresa od posla. Ali dobro je da niste dali ostavku u komšiluku, se svašta dešava. Evo... Malo dalje komšiluku. Evo, malo dalje. Gde ste rekli? Koje zemlje? Poljski ministar poljoprivrede dao ostavku zbog protesta malinara. Pa sad dalje dao zbog malinara, ali se potrefilo juče sa protestom. Jeste dao juče čovjek ostavku. Čekaj, čim su tamo malinari ustavili, on dao ostavku. Šta je rekao? Pa ne znam. Moram zvati čovjeka da ga pitam šta je bio povod, ali... Šta bi vi trebalo da radite? Ja ne znam šta bi onda je na mom mjestu. Ti bi svaki dan trebalo da podnesi. Ja pustit ću mu pesmu šta bi dao da si na mom mjestu. Ne, ti se naviko. Ja sam se naviko. Godin i po dana ministar za maline. Ali ajde šalu na stranu. Ozbiljan je problem na svjetskom tržištu sa malinom. To se sad vidi. Ko nije hteo da prizna... I to nije samo stvar Srbije. Evo Poljska koja je imala velike količine malina, nije ta njihova malina baš kao naša, ali su zauzeli dobar deo tržišta. Pa sećate se prošle godine sa Bosnom i Hercegovinom, protesti koji su bili malinara. Prosto je nevjerovatno juče sa tvrdnjama koji su izašli predstavnici poljskih voćarskih organizacija vezano za cenu. Oni cenu imaju 51 do 56 euro centi po kilogramu. To je duplo niža cena nego što je kod nas. Pa je opet, kako bih rekao, problem i kod nas. Jeste razlika velika u Polani i Vilametu koji postoji u Srbiji, koji je dominantan na prostoru Srbije, ali činjenica da je u kupci tržište koji kupuje to, da, postalo je potpuno drugačije, promenili su trendovi. Pazite, znate kako? I ne može više malina da se prodaje i radi na isti način. Pa suština je, danas je profesor Keserović s Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu u jednom dnevnom listu rekao: suština je ono što mi treba da radimo, jeste da radimo na standardizaciji naše proizvodnje, to je da naši zasadi budu, kako bih rekao, bezvirusni i da što više imamo kilograma po jedinici površine. Ne da imamo situaciju da imamo neke malinjake gde imate, ne znam, 5 tona po hektaru, pričam kad se to prevede na neke srednje vrednosti, a na drugom mjestu imate 15 tona po hektaru. To znači da postoji neki problem i u tehnologiji, a postoji problem i u... Kako je moguće da su tako različiti prinosi? Pa pazite, ako nisu sertifikovane sadnice, sve je moguće. Ako radite, kako bih rekao, sadni materijal, sami proizvodite za sebe, to vam je tako bilo dugo godina i u ratarstvu. Ko koristi svoje seme, a ne koristi semensku robu od semenskih organizacija, onih kompanija koje to prave, on ima niže prinose i to vam je potpuno prirodan. Sjećamo se onog vremena kad su naši prinosi bili daleko iza evropskih, da bi mi sada to stigli i čak i prestigli najsavršenije poljoprivrede u Evropi. Pa jeste, pazite, što se tiče neke kultura, da. Ali ima jedna situacija koja je povezana s mojim narodom, da se ja vratim, da nispadne da bežim od čitavog ovog problema. Kako da bežiš? Danas cijela zemlja, prema najavama svih medija, očekuje da ti izađeš sa nekom cenom malina i da si ti obećao nekome 135 dinara. Ja sam to video, ja prosto ne znam. Čekaj, ti si video? Ja za vikend pričam s tim ljudima, dogovorimo se jedno, oni izađu u ponedeljak, kažu bit će proteste. A mi dogovorili za vikend, potpuno normalnu komunikaciju imamo. Ja ne znam više sa kim ne razgovaram. Znači, čak sam ponekad na sebi budem besan, više ne znam što. Mislim, prosto, gde su granice svega toga? S druge strane, shvatam ja problem, pa ste kiša ovih dana ubije dole.
u zapadnoj Srbiji. Čim imate kišu, imate maline koje su natopljene vodom. Čim imate natopljene maline vodom, imate veći problem pri smrzavanju. Onda neće da klasiraju robu. A tu se pojavljaju 200 problema. Ali da ne opterećujemo mi, što bi rekli, skup sa našim temama. Da li ti imaš sastanak sa malinarima danas? Da, imam danas sa 3 grupacije malinara. Proizvođačke grupacije. A jesu oni zavađeni međusobno? Da imaju različite zahteve? Nažalost, danas ćemo imati 3 odvojena sastanka. Čekaj, oni neće čekati na isti sastanak. To ste vi rekli. Ne ja. Ali imam 3 različite sastanka. Sa proizvođačima. A moji ljudi su na terenu sa otkupljivačima. Koliko se razlikuju zahtevi? Pa imate razliku u zahtevima. Imate, evo sad da to vratimo, pre jedno 3-4 godine. Gledao sam grafikone koje je radila holandska jedna organizacija za potrebe holandske vlade u pogledu cene koštanja, u pogledu procenata koliko treba dobije proizvođača, koliko u celoj masi košta jedan troškovi jednog proizvoda. Imate jednu neverovatnu stvar. Zlatni period malinarstva bio je od 2012. do 2015. godine. Mi otprilike smo sad, ne samo mi, nego svetsko tržište malina na silaznoj putanji u pogledu cene. Znači to nije samo srpski specijalitet, to je svuda isto. I u Čileu, u Poljskoj, i u Bosni. Vi sad imate situaciju, naprimjer, Bosna i Hercegovina proizvodi 25.000 tona malina. Nekad nije uopšte proizvodila. Nekad nije proizvodila. Naprimjer, prostor koji kontroliše Priština. 9.000 tona. To isto, dolaze nije... Nije se nikad radilo, ali to su se zasedi za 1-3-4 godine. To je tad vreme kad je bilo 2012-2013 dobra cena. Evo Vojvodina, nikad nije radila malinu, sad radi Poljsku. Evo imamo jednu situaciju karakterističnu. Neću namerno da kažem koja je opština u Srbiji u pitanju. 8 puta se od 2012. godine do danas povećao površina pod zasadima. Ali broj otkupljivača, odnosno broj skladišta, nije pratio tu cifru. I onda imate uska grla. Imate uska grla, ne možeš kuda prođe. Pazite, imate, ne znam, 100 nečega, robe, a treba da ga skladište u 30 nečega koliko ima skladište. Pa kako to? Što bi rekli, ne može FIDA prođe, nema matematike tu. Ne može da se to desi. Onda imate veću ponudu. Ponuda i potražnja. To je suština. Oni toliko se proizvodi, a hoće da zadrže cenu isto. Ali ima jedna druga stvar. Mi nalazimo načina još uvijek da pomognemo proizvođačima kod troškova proizvodnje i mi radimo sve šta god je do nas da to rešimo. Ali pazite, nekad postoje granice preko kojih jednostavno ne želite. Nego nema kud dalje. Mi smo i saradimo i sa repromaterijalom, i sa Institutom za voćarstvo oko sadnog materijala, i sa oko đubriva, oko smižavanja troškova proizvodnje. Ja o tome mogu da pričam. Mogu da pričam o tome da, evo sad smo završili tu priču oko famoznog norovirusa, koji je svaki 10. kamion iz Srbije bio kontrolisan na granici sa malinom. Sad smo završili kompletan monitoring, doneli smo sve propise tokom prošlenjih godinu dana i za sljedeću godinu mi ne bi trebali da imamo kontrolu norovirusa. Znači, srpska kontrola se priznaje. Srpska kontrola se priznaje. E, to je suština cijela priča. A ranije se nije priznao? Nije se priznavalo. Mi smo imali situaciju u Skandinaviji gdje nam se pod lupom stavila svaka srpska malina. Gdje je bilo neki par situacija gdje se to dovodilo u vezu, nikad nije dokazano. Znate kako? Vi najbolje znate kako to u medijima. Dovoljno da opalite 10 vesti. Evo vidjeli smo i sa mesom i sa nekim jabukama srpski. Vidjeli smo šta, o čemu se tu radi. Predsjednik Vučić je pre neki dan bio šokiran kad je video kako se meri šećer u jabuci, u Lidlu. Mi to nismo verovali da se to tako radi. Mi moramo da se prilagodimo tim standardima, da ne budemo zatečeni. Ja čak imam jedan predlog za malinare. Danas ću vam ga izneti. To je da mi standardizujemo srpsku proizvodnju, kakav proizvod mora da bude da bi izašao napolje. I šta je srpska malina? I da je mi garanciju dao. Apsolutno. Donećemo i zakon o regulisanju tržišta poljoprivrednih proizvoda. Kako bi reagovali u situacijama koje su ekstremne. Bilo donje ili gornje. Pa ste imate situaciju, nešto je neverovatno. Kad je cena 220 imate proteste, kad je cena 180 imate proteste, kad je cena 150 imate proteste, kad je cena 120 imate proteste. A ponuđeno je bilo 50 ove godine. Vidite, to je bila jedna ekstremna situacija gdje je neko pokušao zloupotrebe, mislim da se desilo. Ko je njima ponudio 50? 49. To je pre oni protesta koji su bili u Prijepolju i Priboju. Znači, onda su blokirali put. Da, ali to je, pazite, cena, ono što je... Ko je njima to ponudio? Ovi nakupci ili... Pazite, mi imamo 800 hladnjača u Srbiji. Nemamo mi jednu hladnjaču. Nemamo mi tri hladnjača. Mi imamo 800 hladnjača koje... Ne, ali svako mesto, da li Arilje, da li Požega, svako ima svog kralja malina. To je taj koji ima hladnjaču, taj koji... A koliko vas ima centralnih medija koji imate frekvencije? 5. Samo jedan kralj, Marić. Svako ima svog kralja.
Nema tu. To u svakom biznisu postoji neko ko malo izdigne, ko malo... Ali gledajte, radilo je agencija, antimonopolska ova, kako se zove agencija, najveći izvoznik ima 9% učešće na tržištu. Pa nije... Ja ne znam gde je to monopol. Mislim, pitanje je šta se dešava kad pređe roba granicu. Koliko njih onda ima? Činjenica na prostoru Evrope nema više desetak ozbiljnika. Ali pored toga što svako ima svog kralja, svakom je i svoja muka najveća. Absolutno. Mi smo ovde pričali sa predsjednikom opštine Topola. Javljali su nam se novinari iz Užica. Vi ste bili u Petrovcu na Mlavi. To su sva mesta gde ova nezgoda, vremenska nepogoda zaista napravila velike štete. Bili ste u Petrovcu na Mlavi, rekli ste juče da bi trebalo da imamo procene štete, je li tako? Evo, svaki predsjednik opštine ima mišljenje da je kod njega najteže. Najteže, naravno. Pa ja, da vam pravo kažem... Evo, ti si obišao celu Srbiju. Iz grada u grad, iz mesta u mesto. Video si kakve su posledice te nemani grada, oluje, tsunamija, ne znamo šta je sve Srbiju zadesilo ovih nekoliko dana. Gledajte, ja sam nekad radio posao gradonačelnika, 8 godina. Ja bih jednu stvar rekao koja će sad biti heretička misao. Moraju predsjednici opština da malo više se bave svojim poslom. Pri tome, ne želim da aboliram nikoga, ali ne možete samo izađete u medije i kažete čekamo šta će država da uradi. U krajnjoj liniji imate vi svoje lokalne budžete. Ne kažem da tu može mnogo da se uradi. Ali, ja znam kad sam ja to radio, pratite, usaju svoje kljuse, pa šta bude? Imao sam ja poplave 2014. godine sa Savom, koje ne mogu da se mere sa svim ovim što je bilo ovih dana, ali nebitno. Hoću nešto drugo da kažem. Najteže nam je bilo ovih dana u Aranđelovcu, realno. Ima tamo nekoliko sela koje su ozbiljno pogođene bile gradom. Iako smo mi sa Bukulje ispalili 240-250 raketa. To su fakti. Ja pretpostavljam da je neko rekao da nije ništa gađano, da nije ovo, da nije ono. Mi imamo po svakoj... Ne, dolazili su ljudi, žalili se. Imamo po svakoj protivgradnoj stanici koliko je ispaljeno rakete, imamo metodološki pristup. Ne, evo kaže, zatekla nas je grad, imali smo po stanici 3 rakete. Šta možda uradimo s 3 rakete? Pa pazite, ne je jedna stanica da gađa samo iznad sebe. Nijedna stanica ne gađa iznad sebe, da gađa iznad sebe, pod uglavnom 90 stepeni pogodio bi sebe. To je sistem koji se umrežava i to znači ceo jedan prostor pokriva... Cijela Srbija gađa. Ne baš cijela Srbija, ali postoji radarski centar Bukulja pokrivao taj prostor. Ja mogu samo zamisliti da nije toliko bilo protivgradne zaštite, šta bi onda tek bilo. Ali, znate kako, o tome nikad niko ne priča. I to ne treba... Evo, ovdje su dolazi poljoprivredni stručnjaci, pa kažu, te rakete nije to sredstvo zaštite, bolje su mreže, a ima sad svuda mreže. A dajemo mi pare za mreže, 50% para, to sam vidio jučer preključio neki predsjednik opštine, uputi zahtev da se uvede mera da se stimulišu protivgradne mreže. Ja samo kažem, izvinite, već 10 godina država to finansira. 50% novca ti da za protivgradnu mrežu. A da li su mreže uopšte zaštita? Evo vidimo da su... Jesu. Za ovo jesu. Ne mora ako padne cigla od pol kile. To onda, mislim, ne može Bog da zaštiti onda. Ali sigurno su mreže bolja zaštita od raketa. Naravno. To se sve kombinuje. Nije to sve izolovani sistem. Protivgradna zaštita. Protivgradne mreže. I osiguranje, to je jedan celovit sistem. To onda napraviti. Onda možete kažete da se odbranimo. I bez svih tih segmenta nema prave zaštita. Hoću još jednu stvar da kažem. Neki dan kad sam bio u Petrovcu na Mlavi, mi ste imali jednu neverovatnu... Evo, vidjeli smo potresne snimke, te most se srušio, te reka se izlila, Mlava, užasno izgleda. To je reka Busar. To je jedna reka koja nije u prirodi, kada je u normalnom uslovu, ako je šira od ovog vašeg stola, ja ne znam, da skočim od nekud. To je jedna reka koja je imala... Priliv 125 litara vode po kvadratnom metru je bilo na tom prostoru. To je toliko ekstremno za 7 sati da je to, ja ne znam čime bi to opisao. Možda sa Armagedonom. 110 litara, 84. je bilo na tom prostoru, litara po kvadratnom metru, imali su velike poplave. Sreće, Srbija vode su dosta radile na sistemu kanalske mreže, na sistemu uređenja vodotokova na prostoru Petrovca na Mlavi. Oni najviše štete u Petrovcu na Mlavi imaju od podzemnih voda. Ne od... Od Mlave. Ne od Mlave. U Busaru, tamo je bio problem jer tamo je ta reka zbog puštanja te akumulacije velika količina blata se sjurila. Naprimjer, u selu Burovac, gde je najviše oštećena škola, tu
tu reku koja je, odnosno sa te veštačke kumulacije da je odatle krenuo. Ne, to je jednostavno, imali ste sve se blato spustilo na nižu tačku, ali tu ima 20 kuća koje su najugroženije. Ja sam bio u svakoj od tih kuća. Mi smo to očistili u roku 2-3 sata posle kad smo se pojavili. Zato sam morao reći predsjedniku opštine, brate mili, ti ovo morao čistiš. Ovo je tvoje posao, zašto je uvarna situacija? Oni očekuju da dođe neko iz Beograda da im to čisti. Nije problem da dođemo, da dođu ljudi iz Beograda. Bilo ko, nisam ja iz Beograda. Neke snimke. Evo, ovo vam je, gde krenu te buji. To je ta reka, jel? Evo, to je ta reka koja je potok, ne više, ne reka, ali je krenuo. Ovo vam je prelivni, tako kažem, sistem. A odakle je ovo blato? Odakle je... Ta veštačka akumulacija je napravljena da sa svih okolnih brda skuplja mulj i blato. Koje ide, oni su ranije imali mnogo problema, pre 30-40-50 godina, 55 godina stvari kada je napravljena ta brana. Imali su problem jer se sa brda spusti blato, to su bujični tokovi. Vama svaki atarski put u toj situaciji postane mala rečica koja nosi za sobom ogromnu količinu blata. I to negde stigne, to gravitacijno kad pada, onda se postaje pitanje gde su kuće. Ali ja to mislim da bismo ostavili temu za 90. Ali ljudi najviše vole kuće da zidaju na isušenim tokovima reka, potoka. To su lepa mesta, a umjesto na brdima kao što su nekad kuće građe. Ja nikad neću zaboraviti. Oni žele da spuste kuće s brda. Pa to je prirodno. Ljudi vole na reke. Vole da budu blizu. Čak ne, nego na sred reke. Imali smo i takve situacije gde u vodotoku bude objekat. Ne mogu se, mislim na to pazaru, bilo na situaciju. Pazite, je li se spominju više Lučan? Ne. Završeno sve. Je li se spominje Novi Pazar? Ne, kompletno završeno. Je li se spominje Aleksinac? Spomenuo se neki dan oko nekih malih vodotokova, sama od reke Moravice, tamo da je bilo najviše problema. To je sve kompletno završeno. A hoću nešto drugo da kažem. Sjećam se 2014. godine, Sava kada je krenula, kada je izbila ono u Hrvatskoj, kada je krenula s leđa, kako bih rekao. Sava krenula u svoj prirodan tok koji je imala nekada. Krenula preko Rače. Reke se vraćaju u svoje... Čovjek može da je usmeri. Ali kad dođe do ekstrema, kad dođe do nekog iskakanja... Ona ima svoj prirodni tok. Ona ima svoj prirodni tok. Ova reka Busar, ona se krenula vraćati u svoj prirodan tok. A tu su kuće, tu je... To je... Ali to kad nam se desa ekstremne situacije... 125 litara ekstrema... Ali se ona jednom u 20, u 50 godina vraća. Jednom u 50 godina, ali... Ali evo imamo jednu situaciju, evo ti si iz Mitrovice. Ranije smo uvek strahovali od Save, od Dunava, velikih reka. Sad strahujemo od... podzemnih voda, od potoka, od isušenih reka. Nikad se ne zna odakle će pokuditi. Znate šta je to suština? Ja sam posmatrao u zadnjih par godina šta se dešava sa količinom padavina. Kada čovjek pogleda godišnji prosjek, manje to više isto. Možda malo manje. Mada mi mislimo nikad ovako nije bio. Ali znate šta se dešava? Imamo velika pražnjenja u kratkim vremenskim intervalima. Imamo neverovatna pražnjenja, to je izlučivanje padavina. Za sat vremena, dva, puta 10 u odnosu na ono što je uobičajeno bio. I vi kad projektujete, na primjer, u Čačak neki dan, atmosfersku kanalizaciju, vi ste je projektovali da ona možda prima određenu količinu vode koja je prirodne, kako bih rekao, prirodno pražnjenje za sat vremena. A vi ste imali sad puta 5 pražnjenje. Pa to je potpuno prirodno da kad uliješ 5 puta više vode u cev koja je određenog promera, da ne može da prođe. To je kod tržište. Da li može da prođe negde ili ne može da prođe. Sve su to fizičke neke zakonitosti koje mi sam treba posmatramo. E sad, mi činjenica da moramo da menjamo svoje standarde u građenju, standarde u sistemima odbrana od poplava. Pravo ste vi potpuno. Imamo sad najveći problem bujični tokovi. Jer kad pada kiša, ako pada, ne znam, na 800-900 metara, gde su velika pražnjenja, pa to stigne sve dole. To gravitacijno mora negdje da se ulije. Vi morate imati sistem retenzije, znači tih veštačkih akumulacija koje će prihvatiti i kaskadno ga polako spuštati. Evo, sad će to da se radi na prostoru oko Uba. Znači, da bi zaštitili taj prostor koji je bio od Obrenovca, kad je išlo prema Kolubarskom kopovima, onim što je bilo. A znate kako? 30-40 godina nije se održavali vodotokovi. Mi smo to počeli da radimo za njih nekoliko godina. Pa nije, evo, sećamo se Mitrovica. Svake godine je strahovala da sada bude relativno bezbedna od... Jer je obezbedila i nasipe i način. Ja sam zahvalan tim ljudima pre 3-4 godina što su to uradili. Ali mi to moramo da radimo u cijeloj Srbiji. Evo, na primjer, ovo me podsjetilo, ovo neki dan... Ako nema na ekranu. Evo, režija ponovno. Na Busar. Takvih veštačkih akumulacija, na primjer, na Fruškoj gori ima 14. Koje su napravljene za sisteme za navodnjavanje. One su završene... Evo, to je to. Ovo je neki kapacitet 300-400 hiljada kubika vode.
Pazite, vi imate veštačke akumulacije koje imaju po milijon kubika vode. Na različitim planinama, pogotovo na Fruškoj gori, gde je bilo planirano, to koristi se za navodnjavanje. 70% projekta je završeno, nikad nije završen do kraja projekta. I kako, to stoji sad? To stoji. Plus, 30 godina ga niko nije održavao. Znate u čijem najveći broj tih veštačkih akumulacija nalazi se? Znate ko njima upravlja? Preduzeće u stečaju ili zadruge u stečaju. Pa je to spada u Srbija vode? Ne, ma jok. Oni su dužni da se staraju o tome. Ja otišao... Ta preduzeća koja više ne postoje. Ma naravno. Postoje oni, ali su u stečaju, nekom posebnom statusu. Nama je sad ideja da to sve vratimo u okrilje države. Da država preko Vojvodina vode, Srbija vode... Jer može sistem tih akumulacija da se napravi korisno? Pa da. Mi se hoćemo da preokrenemo situaciju. Ovo zato radimo i sisteme za navodnjavanje. Da preokrenemo, idemo iz minusa u plus. Ali zato treba investicija. Evo ima neka veštačka akumulacija koja je napravljena kod Manđelosa na Fruškoj gori. To je na Mutalju se zove. Mislim, Manđeloško jezero, kako god. Pazite, tamo ima oštećenje na brani. Time upravlja Pinki u stečaju. Ode vodoprivredni inspektor, naloži njima da to reše. Oni kažu, pa mi nemamo sredstva, mi smo u stečaju, raspali smo se. Nismo primali platu 20 godina. Oni nema ljudi više. Ja kažem, ok, hajde mi to da preuzmemo, mislim, šta, treba da mi sutra pukne ta veštačka akumulacija pa završi u nekom gradu. Ili Pavlovačko jezero da završi u Rumi. Kao što je bilo 2014. godine, potencijalna opasnost krenula sa prelivanjem. To je jedno najlepših jezera, Novak Đoković. Koga ima tamo? Novak Đoković. Samo Novak Đoković. I Novak Đoković jedini kuću pravi pored. Ima malo više kuće tamo. Jel se rade im druge kuće? Ima tamo kuće. Evo, Jana Ivanović, a i neke za koje ne znam. Pa krećem se po Srbiji. Pazite, Pavlovačko i Borkovačko jezero, na primjer, su neverovatne akumulacije koje mogu da se služe za sistem za navodnjavanje. Ali su to veštačka jezera? Sve su, uglavnom, veštačka jezera. Možda ima nekih i prirodnih. Evo imate i Moharač. Oko Moharača, to je kod Šida. 700 hektara voća se diže ove godine. Samo zato što ima akumulacija za sistem za navodnjavanje. A mora tu neko država. Mora da vodi računa. Mora vodi računa. Mora neko vidi to. Mora neko zbavi time. E, mi smo izgubili kulturu bavljenja. Tad kad je bila društvena svojina svačije, samo nekom zalepiš ko to koristi da vidi. Čekaj, oni to priključili nekom preduzeću, pa to preduzeće je propalo. Tako je bilo 80. godine. Kad su bili prenovi zemljišnih knjiga 74. godine, uglavnom se sve te objekte koji su bili javne namene zalepili za ono koje je prvi komšija. Da se na nekog vodi. Da se na nekog vodi. Jer je tad se podrazumevalo svi vodimo računa o svemu. Ono i DSZ. A više toga nema. Čekaj, je napravljen neki red u zemljišnim knjigama? Sad jeste, pravi se red. Evo, recimo, to se zna kako je nekad bilo kod Marije Terezije, kod Franje. U Austro-Ugarskoj se je znao red. Evo, na primjer, državno zemljište. I u Vojvodini je to, verovatno, zahvaljujući Austro-Ugarskoj, ima neki red. Poljoprivredno zemljište u državnoj svojini. Mi ćemo u augustu mesecu imati kompletan pregled. Napravili smo jedan poseban informacijni sistem. Ukošten sa satelitima. Šta je čije? Šta je čije? Ko je u zakupu? Šta radi? Na koji vremenski period? Zašto je neka parcela izuzeta od davanja u zakup? Da li ima problem močvarno zemljište? Ne znam, peti neki razlog. Da li obrađuju fakultet možda? Pošto oni imaju poseban status ili te naučne institucije. Sve će da se zna, bukvalno, vi dođete. U augustu mesecu kliknete tu i tu parcelu, hoću da znam šta se s njom dešava. Po toj ceni izdata. Neću ja više da se nerviram. Da me svaki dan neko optužuje Transparent International ili nemam pojma neki Amnesty International ili neki treći. Da mi kaže, to je zbog ogeljo, evo vam sve na tacni, pa sad gledajte do mile volje. E, tako su s onim pravo prvenstvo zakupno 30 godina. Te kupit će Čečeni, kupit će Kinezi, kupit će Arapi, kupit će... Kakvi Čečeni? Ma otku znam, ja sam to ovako rekao. Mislim, ne znam. Ima i Čečeni. Ma otku znam, doće, evo, neko će doći. Biće i Čečeni. I sad, šta ćemo sad kad je gotovo sve? Od 224 prijave, 22 prihvaćeno. Od 22 prihvaćene imate dva poreklom strani kapital, 20 domaći koji su išli iz faze 1 u fazu 2. Šta ćemo sad? A ne, oni su govorili kao kupit će nam zemlju, uništit će nam Srbiju. A gde će da spakuju tu zemlju? Šta zemlja se pakuje u kamion pa je nosiš? A da, kako ne. Da je sreće da ima više investicija u poljoprivredi. Dajte, mislim to, pazite. Evo, vidimo, malo tih investicija ima savremene mehanizacije. Vidimo, to su kao ogledna, dobro, treba da vode ljude, da ih pokazuju, da vide kako se to radi. A pričao sam ja u nekoj od prethodnih vaših emisija, tamo Gajdobra, Sivac. Ne, ja sam video Sivac. Alar Mafed, ono što je radio. Da, ono u svom... Šta treba, džungla Mileta Jerkovića je bolja,
pre 10 godina nego ovo sad što je savremeni sistem za navodnjavanje, gde 8-9 hiljada hektara se navodnjava i imate prinose svetske i plati ljudima i 60 hiljada. Što ćete mi kaži, to je bolje? Moguće. Onda sam ja, to je verovatno ko ono sa rastom bruto društvenog proizvoda od minus 4, da je to veće od plus 3. Ali šta god neko uradi u Srbiji, to je sumnjivo. Ti danas, ne samo što imaš razgovore sa malinarima, ti imaš i nastup u Insajderu, gde će biti tvoj protivnik Goran Ješić. On je bio simbol prošle vlasti i simbol ove nove, znate se. Nisam ja nikakav simbol. Ja sam, ali znate se, ja sam znate se, znate se dobro i jel očekuješ neku sačekušu ili nešto? Pazite, kakav bi ja bio čovjek sa 40 godina da ne očekujem ovo ili ono. Mi ćemo samo činjenice, pa kome se sviđaju, sviđaju, kome se ne sviđaju, ne sviđaju. Ne bežimo ni od čega, stalno optužuju, bežite od ovoga, od čega bre, bežim, ja ne znam, pa nisam pobegao ni od Jugoslava Ćosića, gdje će pobegnem i od Insajdera, pa nisam pobegao ni od koga. Čekaj, ti ne izbjegavaš bilo kako? Zašto bi izbjegao? Šta imam ja da krijem? Pa evo rekao sam... Pa nisi ti poljski ministar da podneseš ostavku čim dođu malinari? A ne, ko zna zbog čega čovjek? Možda, možda, je, možda, je možda je bilo, ima neku da. Muku, možda ima neke dvorske borbe, ko zna šta je bilo? Da, ko zna, možda neke pa poljske... Pa malinari je iskoristio kao gužu. Pa za kraj malo relaksirajuću temu, s obzirom na to da... Se rekreativno bavite fudbalom, pratili ste šta očekujete u petak u 20 časova sa Švajcarskom? Očekujem da Ban Ivanović da go i da pobedim. Čekaj, on tvoj zemljak tamo. Tvoj moj drug. Čekaj, otkad znaš ti Bane tebe? Pa jedno. 15-20 godina. Jeste igrali fudbal ti i Ban Ivanović? A nismo. On je dosta mlađi od mene. Ja ne mogu... Igrali smo par puta rekreativno. Da. Fudbal, da ja ne mogu, tu ne možeš prići, ne možeš prići njemu. Kad... Čekaj, kako ne možeš ti? Ti to koji je kao zna... beton. Čekaj, ti ne možeš da pređeš. Sad ću ispričati jednu situaciju. Igrali smo, Banetova ekipa, za koju smo igrali nekoliko nas drugara, protiv Nemanje Matića Suba. Da? Ljudi moji, onom Nemanju Matiću. Onaj ko pauk, ne možeš mu uzeti loptu. On sam stavio onu njegovu skiju i tamo negdje dalje loptu. I ko kuče trčimo oko njega. Čekaj, vi oko njega u krugu. Mi oko kuče trčimo. Ali zato sam bio na jedno 20 centima, 30 od kontakta Nemanje i Baneta, kad su imali duel. Kako to izgleda? Pa ne znam, nije me nikad udario gradski autobus. Čekaj, to su udari groma, jel? Vi ne možete verujete. Danas fudbal, to je savršenstvo, to je takva fizička snaga. Ja se divim tim ljudima, ja se samo bojim za njihov, kako bih rekao, za njihovo zdravlje za 10-15 godina kad prestanu da igraju fudbal. Čekaj, su... to su sad super, više ne mogu isto igrači kao nekad. Pa ste videli ga iz Kostarike, ove iz Perua, trče ko odvezani. Ne, videli smo Island. Evo recimo, koji je pokorio i Mesija i Argentinu i te velike fudbalere koji vrede. Znate koliko je Island? Ko Srem. A jeste čitali za igrača Islanda? Meni je to bilo jako zanimljivo. Golman Islanda je, na primjer, reditelj Eurovizije bio. Čovjek je reditelj, to mu je primarno zanimanje. On je tako reći u slobodno vreme. U slobodno vreme fudbaler. I svi oni imaju neke primarne poslove, a fudbal tako. Usput. Znate kako? Ima jedna izreka. Kaže, kad dovoljno veruješ, čuda su moguće. Islanđani verovatno veruju, a ja verujem da će naši da opraše Švajcarce i da igramo osminu finala protiv Meksika ili protiv Nemačke. Verujemo svi zajedno. Mislim, to ukrštamo. Ne, da relaksirani uđemo u utakmicu sa Brazilom. Mene je iznenadilo. Mnogi su, kako bih rekao, sumnjali u sve to. Znate kako ono, srpska posla što bih rekli. Ti vidi kako su oni ljudi borili. Ono bilo onaj Tošić stavio glavu gde onaj nogom hteo da pukne. Podsjetio me na Iliju Najdoskog pre 30 ono godina. Ono kad je igrao za svet. Da, kad je stavio glavu gde niko drugi neće nogu. Pa ništa, došlo vreme da mi stavljamo kao država glavu gde niko neće nogu da bi mogli da idemo napred. Šta očekuješ? Koji će rezultat biti? Šta ćemo osvojiti? Evo ova pobjeda protiv Kostarike, to je bilo prvi put posle 20 godina. Obrukati se nećemo. To je dovoljno. Za početak. Već se nismo obrukali. Već se nismo obrukali. Tako je. Hvala vam najljepše, evo, ministre, na gostovanju. Mi ovdje navijamo već mesecima za Sergeja Milinkovića Savića. On je pokazao juče možda da je... Možda Marić ima neke menadžerske sposobnosti. Sigurno. Čekaj, čovjek je 200 miliona. Gde sam ja to u toj priči? Nešto sam rekao neki dan kad smo gledali fudbal protiv Kostarike. Ja kažem, ljudi moji, ovaj Sergej Milinković Savić vredi kao manji autoput. Ovdje u Srbiji. Ozbiljno toliko košta. Čekaj, i njega Muskin nije stavljao u tim. Ne, razumijem se, ne mogu, ja mešam u tuđe poslove. Iako se svi razumeju u fudbalu, poljoprivredu. I politiku. Svi se razumeju, jel? Svi. Jer tebi daju savete i za fudbal i za... Ja sve, brate, ja ne moram ništa da radim.
Ali, evo, svi sve znaju. Odavno Mitrovica očekuje neku investiciju od Baneta Ivanovića. Vi mu nudite hotel, vi mu nudite carsku palatu, vi mu nudite bilo šta da donese te pare da smesti u Mitrovicu. Neki je on nama tu. Ne mora ništa da investira, dovoljno uradio i za Mitrovicu i za Srbiju. On proslavio Mitrovicu. A mi ćemo njemu da se odužimo za dva mjeseca gdje će jedan novi teren, fudbalski, sa veštačkom travom, najmoderniji, dobiti njegovo ime. Malo li je? U Mitrovicu. A je baš lepo. Dika i ponos Mitrovice. Hvala vam najljepše, ministre, na gostovanju. Mi nastavimo dalje da vidimo kako nas vreme očekuje toku dana, da nema nekih vremenskih nepogoda, to ne bi bilo dobro. Ili bi bilo? Kako sad? Mada će stati kiša. Ovoj trenutak. Šta kažu? Ne zna se, nikakvo vreme da želimo. Ne znam, kad god ovaj grad krene, ja kažem, ovi mojima kući, spremite se. Vi ste najomraženiji danas u ovoj državi. Ali evo, stižeš svuda. Pa nekako se stigne. Ajde, da vidimo kako nas vreme očekuje u toku dana. U Insider.